I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Danas igramo GTA 5 i idemo dalje, ljudi moji, da pučimo automobile, to jest, da, ostalo nam još dva automobila da napučimo i vidit ćemo šta ćemo posle, tako da idemo odmah u gameplay. Okej, evo nas, ljudi, sada idemo odmah do naše garaže, to je to, i idemo da uzemo auto da napučimo. Sad, ne znam koji ćemo da pučimo, da li ga onog Fiću ili onaj drugi auto, vidjet ćemo. Idemo polako da se spustimo dole do naših automobilčića. What the fuck, nisu valjda oni skroz dole, jebote. Da, jebote. What the fuck, koliko ima ovo, 3 sprata, jebote. Ja tek sad provalio. Ha, GG, znači, šta smo pučili u prošloj epizodi? Jel ovaj auto beš, jest? Ne, ovaj, nemam pojma. Ma beži bre Lesteru, ništa, na redu je ovaj auto, idemo redom, pa ćemo onda na kraju Fiću. Idemo da napučimo ovaj auto, znači idemo kod Benja. No stop me zovu bre, jebote, kad uđem u GTA. Ništa, idemo do Benja. Ljudi, za ovaj auto sam 100% siguran da će da bude zver kada se napuči. Ladno sam udario u drvo, vjeram mu da verujem. Okej, ne bito. Ništa, idemo kod Benija da napučimo ovaj auto. Ali, brate, on već sad kida, iskreno, i nekako zvuk ima savršen. E sad, vidjet ćemo kada se napuči da imamo kakva će biti. E sad, vidjet ćemo kako ćemo ga u stvari prvo napučiti. Ja ne znam gde sam sad ovo prošao, iskreno. Ali sam prošao kao lud. Kakav drift! Jaoj, brate, mili, da nije bilo ove bandere i da je bio malo širi put, lepo bi zdriftovo, kao ovde. A sada si, šta ćeš? Šta ćeš, se biješ? Dođi ovamo. Pa nemoj se jurimo. Dođi. Hajde. Hajde, hajde. Hajde sad. Pa šta je sad, pičko? Jaj, brate, kako se čuje ovaj auto, ovo je nenormalno. Bukvalno. Jaj. Okej. Ništa. Mi dok dođemo do Benija, brate, sjebali smo skoro za auto, bukvalno. Hajde, Beni, otvaraj! Beni! Šta ti je sa garažom, to je sa vrata, jebote, ne rade ti. Pa ti čuješ koliko ja sviram? Pilmezu. Ha. Okej, ništa, idemo, upgrade. Opa, imamo popust, brate, ne zem, brate, nice. A što sam ja onda buđio, brate, do sada ove automobile kad sam imao popust, brate? Mogu sam sad sve da ih nabučim, ali dobro, ajde, nema veze. Ništa, vidimo kako izgleda sada auto ovako. Ajdemo kada ga pretvorimo u nešto neverovatno. Idemo, bam, bam. Okej, nije neka velika promjena. Mislim, jeste. Dobio je ovdje sa strane. Ovo. I ovdje. Da, sad je širi nekako. Okej, ništa, idemo. Znači, armor 100%. Kočnice, idemo race. Bumperi, ajmo da vidimo. Kako će da izgleda dobro ovaj auto, ljudi moji. Okej. Ovo mi se sviđa, brate. Iskreno. To ćemo, stavimo carbon. Okej, i pozadi. Da li da bude isto ovo carbon? Mada, nekakva karpa. Čekaj, da vidimo šta ima još od ovih. Dobro, ni ovo nije loše, iskreno. Da, ovako. Ovo je nekako, šta znam. Nema vez, nekakva tako, ajde kad već idemo, nekakva. Opa, možemo motor ovde. Ne ze. Ništa, i ovo će stavimo isto karbon. To je to. Okej. Opa. Šta je najskuplje ovde? Ovo, a? To ćemo da stavimo. Ha, bukvalno, brate. What the fuck, brate? Što se ima ovde? Jel ovo najskuplje? 28.199. Jeste, uzivamo. Okej. Stavljamo GT. Okej. Jebote! Gledaj koliko ima ovih stvari. Se buđi. Jel ovo najskuplje? Jeste, 15.119. To će stavimo. To je to. Okej, i level 4. Nice, brate. Au, brate. O, se čuje, ej. Stavit ćemo mu ovaj auspuh. Okej. Ujebote, sad čuje. E, sad, da li je ovo da stavim karbon? Ne. Neću. Pa možda i hoću, vidjet ćemo posle. Opa, gledaj svetla ovde. Jebote, kako stvari ima da se puđe oko ovog automobila. A glupo ovo da mu stavim. A šta je ovo ovde? Aha, boja samo. Okej. Dobro. Okej, grill. Karbon ovo, a? Ili da ne bude karbon? Ajde, neka bude karbon. Okej, hauba. Aha, ovo.
stavit ćemo ovako, okej. Okay. Ne, seri, brate, može da bude providno. Okej, okay. Vidite, ima ovako, ima i ovako. Ovo izgleda, brate, ekstra ovako. A može i ovako. Može i ovako. Brate, ajde stavimo da se vidi, ali ovako, brate. Da se vidi po prvi put motor. Baš me zanima kako je to. Nikad nismo to stavljali, brate. Na automobilu, to je da bude providna ova hauba. Sad ćemo unutra karbon. Brate, ja sve u karbon jebote. I ovdje stavimo karbon. Ok, sedišta. Sedišta neću dira, neka ih ova. Volan, ajmo da imamo volan. Ajde ovaj neka ga. Ok. A ne znam ovdje koju će boju. Ok, i ovdje ćemo stavimo ovako. To je to. Light Xenon. Dobro. E, da imamo kakve sad boje on ima ovdje. To mene interesuje sad. Sranje. Ništa. Okej. Okay. Stavimo ovako. Opa. Nice. Brate mili, gledaj ovo. Koliko cool, brate. To ćemo stavimo. To je to. E sad imamo boja. Brate mili, gledaj kako dobro izgleda. Gold mu ne stoji, brate, iskreno, ne. Ja bih mu stavio mat. Ne, mat crn, brate. Da, da. To je to. Okej, okay, sekundari, ne znam šta mu menja sekundari. Aha, ovo. Ajde da bude i to isto ovako. Kako dobro izgleda, brate. Gledajte motor kako se vidi. I jao. Ne znam koju boju da mu stavim ovdje, brate. Plava, brate, ili crvena, a? Dobro izgleda, brate, iskreno. Ma i plava se isto dobro slaže. Ili ovako malo. Ajde ovako. Eto. Okej, okay. Krov. Okej, okay. Imamo... What? Šta? Koji kurac, man? Što je ovo gore, jebote? Ma neću to ništa gore. Okej, okay. Ajmo ovako. Stavit ćemo mu ovo. Kako dobro izgleda, jebote. Da li stavimo i ovo karbon? Ne, stavit ćemo ovako. To je to. Spoileri. Ajmo da vidimo. Ovo mi se već sviđa, brate. Lep spoiler, brate. Gledajte ovdje. Lep. Ajde, uzet ćemo ovaj pa ćemo da vidimo što još ima. Ne, seri. Pa ni ovaj nije loš. Ili ovaj da stavimo spoiler. Ili ovaj. Ne, ajde stavit ćemo mu ovaj. Okej. Okay. A ovako, ovaj. To je to. Idemo ovako, ovako, turbo, normalno turbo, brate, kako bez turba, brate, ono, what the fuck, man? O, imamo popuste ovdje na ove felne, brate, nice. E, čekaj, samo mi treba ovako, kolor, okej, okay. Stavimo, ovo mu ne stoji, brate. U stvari, aj neka ga, brate, koga ga šiš, neka ima ovo. Okej, okay, ovo ću stavimo ovako. To je to. Vino zatamnimo do kraja. I to je to. Okej, okay, ljudi moji. Napučili smo autić. Lepo izgleda, iskreno. Sviđa mi se ovaj motor ovdje što se vidi, brate. Tako da, izlazimo. E, konačno. E, tamo da kažem, konačno, brate. Možemo lepo da izađemo ono đavola. Evo. Brate, mili, kako se čuje auto. Okej. Okay. Brate mili. Zver. Ne. Jebote, za malo da mu udari autobus. Kakav auto. Ajoj, gledaj što ide. Ček, stanem ovdje. Gledajte auto, brate. Gledajte kako dobro izgleda, iskreno. Pa i se ovdje što ima, je. E, a lepo izgleda i unutra, iskreno. Sedišta nisam teo da menjam. Neka su ova standardna koje je već imao, tako da ono, it's GG, man. Ali gledajte, ljudi, moj motor. Pazite vi ovo. Kako je cool, brate mili. Ništa, ajde sedem u auto, baš me zanima. Čekaj, kad se upali sad motor. Da. To je to. E, čekaj, brate, ja krenuo, nisam zatvorio ovo. Ha, what? Eto. Ju, brate mili. Koliko dobro izgleda auto, iskreno, ja sam se oduševio. Tačno
ljudi, rekao sam vam, znači čim sam vidio auto, to jest čim smo izašli iz garaže, sam rekao, kad se nabuđi, ovaj auto ima da kida bukvalno. I jeste tako. Ništa, a ajde sad ovaj da ga testiramo, da imamo kako ubrzanje ima. Tačno na ovaj kad bude zeleno. Okej, okay, još je crveno. Čekamo. Ajde, pali. To je to. Dobro, nema neko ono sad neki start auto, ali dobro, nije loš iskreno. Nije loš. Ali ovako perfektno izgleda, iskreno. Sorry, man. Ali brate, ovo je zvuk, e. Pazi. Brate, kakav zvuk ima ovaj auto. Iskreno ljudi, pišite mi dole u komentarima kako vam se sviđa ovaj auto. Da li je bolji od onog prethodnog što smo buđili? Ju, brate, to je to. Ništa, ajde da ostavimo ovaj auto u našu garažu. To je to. Nice, man! Okej, okay, stigli smo. To je to. Ovako, ljudi moji. Znači, nabuđen je još jedan auto, to je ovaj ovde. I u sljedećem klipu buđimo Fiću. Da vidimo kako će izgledati Fića. Baš, ono, jedva čekam da vidim kako će izgledati ovaj auto. Znači, eto, nabuđili smo i ovaj. Znači, išli smo redom. Prvo smo nabuđili onaj tamo. Pa smo nabuđili ovaj ovde. Pa ovaj ovde. I onda, u sljedećem klipu, ljudi moji, buđimo ovaj Fiću. To je to. Tako da, ljudi moji, nadam se da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. A mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, čao!